Hoće da ga šalju u sindikat na neki konkurs. Kaže direktor Čutura, čestitam. Ma ne, blago majci što te rodila, čestitam ti, vala i ja. A moj izrod, mrkli mrak. I sad ćeš 7, jel tako? Ma polako, vrate, niste sve čuli. I kad su vidjeli kako ja sijam 5. i 6. komisija se povuče na većanje i kad su se vratili kažu, znaš šta kažu? Kažu, druže Čutura, možete li vi da polažete i 7. A mene nešto samo ošine ko munja i nisam mogao da progovorim reč. Pa jel nisi valjda pristao? Jesam. Jao, i tu prska stvar, znao sam. Ma jok, čitao sam ja to unapred. Baš me zanimalo šta polažu ovi šta uče ovi u 7. I Neće valjda da kažeš, pa jel? oni mene odmah stave u malu salu, kažu, daju klupu, daj pitanja, kažu, izvolite druže Čutura, i ja počnem srede i sunčevu ti majku. Padneš iz 2 predmeta. Ne. Iz jednog. Ne, položim glat. Sa dovoljnim. Sa odličnim. Sad smo kolege. Stigo sam te, kume. Dobro, što se tresaš? Ja kad sam položio 7 nisam nikoga tresao. Jo, crna ja. Ti završi celu školu, ovaj Bismarck. Ne može jedan razred da završi. Ja Bismarck, Bilmez, Tele, Ovca, Čipov, ti s kim? Stani, polako ljudi. Pa nije čovjek kriv, vrati. Ajde, Stani, vrati. Šta nije kriv? Kako nije kriv, molim te, pa ti znaš da ja ne smem glavu u komšiluk da promolim? Takav mi ne treba. Ma stanite ljudi, ba, sedi, brate. Sedi. Može ovo sve fino da se Pa reši. može, da bome, moglo bi da si ti u pitanju. Da bome. Da, ti si odlikaš. Tesla. Imao sreće čovjek. Imao je glavu. Pa imaju i drugi glavu, ali goveđu. Polako ljudi, pa nemojte. Meni ovdje više nema života. Stani, sedi. Evo, sad ćemo zajedno da učimo i izgužat ćemo nekako. Jel? Možete, ali ovaj ovdje da se ne pojavljuje više, da znaš. Neću bre više da ranim truta. Koga bre ti raniš? Ja pođete. Da, ja se slažem sa tatom, tata ima pravo. U redu, laku noć. Evo, Bravo. smirite, djeco. Laku noć. Laku noć. Molim te, tata, budi odličan. Uzmi molim knjige. te. Uzmi knjige, oće si, Hoće, oće. sad. Sad ga ja uzimam po svoje. Kumpa ja uzimam. Ajde, izlazi. Što te ne zakla tuta bugarin? Znam da te bude. Laku noć, kumovi. Bezobrazno.